Ćao svima, dragi moji, dobrodošli u još jedan moj novi video. Danas sam posebno inspirisana za ovu temu o kojoj ću vam pričati. Dakle, tiče se toga kada vam ljudi često pričaju da treba da promenite sebe, da treba da na sebi da promenite ovo, da treba da promenite ono u svom ponašanju i tako dalje. Pre svega želim da vam kažem da ste vi takvi kakvi ste, sa svim svojim manama i vrlinama, najbolji. I da nećete biti bolji ukoliko promenite nešto i tako dalje. Vi ste najbolji takvi kakvi jeste. Dakle, ovom pričam iz svog ličnog iskustva, jer mnogi su pokušavali da mene lično promene, da mi kažu ne valja ovo kod tebe, ne valja ono, nemoj to tako da radiš, radi ovako, radi onako. I dok sam bila mlađa, svakako kada ostanem sama, razmišljala sam o tome, aha, zašto mi je to neko rekao, da li je možda u pravu i tako dalje. Ali sada već vidim da kada bi promijenila nešto kod sebe, a da to nije jednostavno moja želja da je promenim, da to više ne bi bila ja. I da kada bi se mi menjali pod uticajem nekih drugih ljudi, to definitivno više ne bismo bili mi. Dakle, birajte jednostavno ljude koji će da vas vole sa svim vašim manama, sa svim vašim vrlinama. I ja razmišljam na sledeći način, ne kažem da je ispravan, ali opet smatram da to tako treba. Jer ako vas neko voli, voleće vas upravo takve kakve jeste i vi ste savršeni baš takvi kakvi jeste. Znači, imali vi malo više kilograma ili, na primjer, mnogo glasno pričate u društvu i to nekom smeta. I pretežno ovaj video me je inspirisao da ga snimim zato što su mene pokušavali da promene, a ovo sad sledeća rečenica koju ću reći inspirisala me je, pošto ja naravno bavim se zakonom privlačenja, meditacijama, i naravno Ana Vučević je rekla ovu rečenicu. Izguglajte ili pogledajte na YouTube-u njene videe, stvarno su savršeni za sve one koji žele da promene na neki način svoj život, ali da ga promene zato što samo to oni žele, odnosno mi. Dobro, to je sledeća rečenica. Kada mi neko kaže, na primer, ali ja želim da ti to promeniš, jel meni to smeta? Ko je tu sebičan? Mi koji ne želimo da se promenimo, ili oni koji to traže od nas? Zar nije sebičnost da se mi menjamo zbog drugih ljudi? Zar isto ti ljudi koji nam kažu da smo sebični i da ne radimo nešto kako treba, su isto tako sebični zato što žele, menjajući nas, da ugode na neki način sebi? Meni je ta rečenica definitivno, definitivno otvorila oči i ne bih dalje da dužim, ali menjajte sebe ako smatrate. Ako vi smatrate da treba, nemojte da se menjate zato što vam je to neko rekao. Zato što vam je partner to rekao, zato što vam je mama to rekla, zato što su vam roditelji to rekli. Ljudi, ako vama nešto odgovara, budite ono što jeste i samo budite vi, jednostavno. To je to. Čujemo se. Prijetno.